Gošća emisije SVU16 je Jasmina Ivanković, direktorka biblioteke Dimitrije Tucović u Lazarevcu. Jasmina, dobro mi došla. Dobar dan, najpre i vama Bilju, a onda i svim gledaocima TV Pruge. Tako je, recite mi, priča sa rodoslovom kao izazovom je prosto, dakle, priča koja se nastavlja u tekućem mesecu, a sa njom u vezi stoji podatak da su naučnici već 5 godina okupljeni oko srpskog DNK projekta zapravo tražili odgovor o našem poreklu, kolektivnom i istorijskom. Pa recite nam nešto više o ovim promocijama. Rodoslov kao izazov je saradnja udruženja Naše ognjište i našeg zavičajnog odeljenja. I s tim u vezi, eto, malo smo prikupili rodoslovce, ljude koji su zaljubljeni u istraživanje našeg porekla, tako da smo tokom prošlog meseca mogli da vidimo i rodoslove ne samo iz našeg kraja, nego i nekih velikih dinastija srpskih i velikih evropskih dinastija, a u maju mesecu se bavimo našim lazarevačkim rodoslovima, tako da u ponedeljak 27. maja u 18 časova rodoslovi i DNK analize o porodici Stojić, familiji Stojić, govori Milan Stojić, zatim Baroševački rodoslovi Zoran Tošić, Bistrički rodoslovi Boža Dobričić, zatim porodice iz Donjeg Lajkovca Saša Rakić i Vreočki rodoslovi Zoran Antonijević i Raško Gospavić. Znači, reč je o ljudima koji pre svega istražuju prošlost svojih porodica, svojih familija, a samim tim rade i naš zajednički posao i ono što je posao našeg zavičajnog odeljenja, tako da smo im veoma zahvalni, to je zajednički projekat, a onda će u utorak, kao nastavak te priče, kolega, direktor biblioteke Milutin Bojić na Paliluli, inače član upravnog odbora udruženja Poreklo, jedan od istraživača DNK analiza koji se već 5 godina upravo bavi poreklom Srba. Kako je poreklo Srba, da li možemo da utvrdimo odakle Sloveniji vuku svoje korene, da li Srbi imaju u svom DNK nešto od tih starih naroda koji su nekad živeli, odnosno koji su bili osvajači ovih prostora kao što su Kelti, Goti ili Normani. Da li u srpskom narodu ima, da li u Srbima ima nešto od DNK turske nacije, znamo koliko smo bili dugo porobljeni po Turcima, ili se Srbi i Turci imaju zajedničku genetiku ili se negde u svemu tome razilaze. Znači, o svemu tome direktor biblioteke Milutin Bojić i Jovica Krtinić sa svojim gostima. To je, dakle, 27. i 28. maja, rodoslovci i u Šumadijskoj Kolubari. A ono što je jako interesantno za, recimo, da preporučimo srednjoškolcima, a to je upravo, dakle, izložba 28. maja koja će biti realizovana povodom obeležavanja 30 godina od smrti velikog književnika i, ja kažem, i filozofa Danila Kiša, Rani Jadi, Bašta i Pepeo. To je priča o Danilu Kišu. Nekako kada god krenemo u priču o srpskim piscima, pogotovo 20. veka, uvek ima nekih dodirnih tačaka sa Kišom, uvek ta priča ili započne ili se završi. Zaista jedan od značajnijih pisaca, a ujedno, evo, pred kraj školske godine, divna prilika da zapravo posvetimo vreme srednjoškolcima. Rani Jadi su u lektiri, ranije je bila i Bašta Pepeo. Ja zaista ne znam sada da li je to još uvek tako. Da, da li je još uvek tako, ali izložba je upravo tako i koncipirana da to bude nešto što je pomoćno, nešto što olakšava i profesorima i đacima. Eto, kažem, radujemo se 28. u 12.30. Olga Krasić-Marjanović, bibliotekar, savjetnik. Reč je o izložbi biblioteke grada Beograda. Olgine izložbe su zaista izuzetne i uvek izložbu prati jedno nadahnuto, lepo predavanje koje ima izuzetan prijem kod dece. Da. Olga zaista već nekih 20 godina radi izložbe i gotovo
da nema velikog znamenitog srpskog pisca o kome Olga nije priredila ili izložbu ili propratni neki materijal, neki katalog i slično uz programe Biblioteke grada Beograda. Zaista se godinama bavi velikim srpskim piscima i ono što je nama jako dragoceno je da ona ima izuzetan pristup, izuzetno iskustvo i u radu sa decom prvenstveno, tako da te njene izložbe zaista su velika pomoć profesorima, nastavnicima koji rade i koji se uvek rado odazovu. Evo, znači, od 28. maja u našoj galeriji izložba posvećena Danilu Kišu. Tako je. 4. juna, kada govorimo sada malo o promociji žive reči, predstavljanje knjige Mala veličanstvena Srbija autora Dragana Bisenića, to je opet još jedan, da kažem, izazov za poštovaoce i ljubitelje istorije našeg nacionalnog identiteta, dakle naše zemlje uopšte. Pa u načelu sada recite mi o kakvoj se zapravo knjizi radi. Njegova ekscelencija Dragan Bisenić dolazi kod nas. Mi smo to najavili u aprilu, pa je otkazano zato što je imao nekih obaveza. Dolazi 4. juna. To je jedna onako jako simpatična knjiga. To je jedan prilog za našu istoriju, interesantna priča o Sir Thomasu Liptonu, koga su srpski seljaci u to doba, kada je on dolazio u Srbiju, zvali Čika Toma, i on je zaista bio veliki prijatelj srpskog naroda. Ono što nije dovoljno poznato jeste da je Sir Thomas Lipton u Srbiju posetio u nekoliko navrata 1915. godine. Između ostalog bio je i u Nišu, i u Valjevu, i u Kragujevcu, u Vrnjačkoj banji, u svim tim mestima gde je zapravo u vreme epidemije tifusa, pegavog tifusa, posećivao Srbiju i u više navrata pomagao. On je jedan od ljudi koji su zapravo mnogo doprineli da se u Evropi čuje o Srbiji i o Srbima, o tome kako su Srbi jedan veličanstven i hrabar narod. I zapravo ova priča o Liptonu je priča o jednom multimilioneru, čoveku koji je bio neizmerno bogat i koji je veoma voleo naš narod. Pa eto, da pozovem publiku da dođe, pre svega da vidimo i čujemo Dragana Bisenića, a zatim i ovu interesantnu priču, pa ako ništa, možda vam barem pomogne u izboru čaja. Kad treba da pijete čaj, onda da znate za koji da se opredelite. Da se obratimo. Dobro, sada kada govorimo o ovoj jednoj velikoj edici ideja, njoj možemo sada da priključimo još jedan naslov, Venac za oca, autorke Vesne Kapo. Reč je o srpskoj proznoj spisateljici. Ona inače, dakle, piše i književnu kritiku, i eto, i vama je sada čast što ste je pozvali i što imate priliku ne samo da je ugostite, nego i da promovišete njenu knjigu. Jeste, Venac za oca, 30 lirskih priča, kako je to onako kritičarski određeno, lirske priče. Vesna Kapor je mlada autorka Srpske književne zadruge, ali iza sebe ima i nagrade Laza Kostić i nagrade Miloš Crnjanski. Ja se nadam da će, evo, kao neka najava u letnje programe i upravo pred odmor, biti jedna divna, emotivna i lepa priča. Vesna Kapor dolazi u Lazarevac 6. juna. Evo, imamo dve promocije, imali smo slobodnu zonu čitavog maja, tako da malo su nam te filmske projekcije u drugi plan stavile književne promocije, ali evo, nadoknađujemo sve to. Dobro, još jedna lepa priča za koju se vezuje ime Gradske biblioteke u Lazarevcu jeste Noć knjiga. To je zaista za nas čitaoce festival, da kažem, radosti ili manifestacija radosti, a vi ćete nam objasniti zbog čega.
Jeste, mi sa Lagunom i Delfi knjižarama radimo Noć knjige već jako dugo. Možda je ovo previše informacije od jedan put, ali meni zaista znači i jako je bitno da kažemo. I u našoj biblioteci je trenutno prodajna izložba izdavačke kuće Laguna. Možete kupiti najnovije naslove, one knjige koje su i bestselleri, ima tu dosta i klasika. Ima tu i finih knjiga za poklon, ona Andrićeva, 4 romana u jednoj knjizi, onda Miloš Crnjanski, sada je izašlo i Znakovi i Omer Paša Latas, Andrićev nedovršen roman. Tako da ima izuzetnih knjiga i za poklone kad ne znate šta biste poklonili. Eto, knjiga je uvek divan poklon. Tako da kažem, uporedo sa tom prodajnom izložbom izdavačke kuće Laguna, 14. Noć knjige, i kao uvek naši čitaoci znaju kada je Noć knjige, svi novoupisani imaju popust 50% na godišnju članarinu. Znači, svi koji se tog 14. odluče da se upišu u našu biblioteku dobit će popust 50% na godišnju članarinu. Jako stimulativno. Jeste, jako je bitno. I treba koristiti te akcije, zašto da ne, i mi uvek preporučimo našim čitaocima kad god imamo neki akcijski upis, jer onaj ko se upiše u biblioteku veoma retko da odustane od čitanja, pogotovo što zaista imamo izuzetne naslove i dobar fond. I evo, upravo smo završili prvi deo nabavke za 2019. godinu u iznosu od 1.200.000 dinara. U toku je republički otkup na koji smo mi konkurisali sa 4 svoje naslova i tu očekujemo za nekih 600.000 u protivrednosti 600.000 dinara da ćemo dobiti knjige od ministarstva, prvenstveno za stručni fond. Prvenstveno za odeljenje stručnog fonda, jeste, jer tu možemo, tu konkurišu i mali izdavači koji se inače na naše nabavke ne javljaju, tu konkurišu i stručne biblioteke i biblioteke instituta, tako da, eto, to je prilika da mi dopunimo prvenstveno iz različitih stručnih oblasti koje nama naši čitaoci traže. Puno je programskih dešavanja, vaših aktivnosti, to sve nekako ide uz biblioteku, uz njenu, da kažem, fenomenologiju duha, a na nama je samo da pozovemo čitaoce i uvaženu publiku da nam se priključe u što većem broju i da uživaju u živoj reči. Uvek da prate naše aktivnosti, da uživaju u knjigama, pogotovo evo sada pred odmore, i to bih napomenula da ćemo 14. juna uporedo sa manifestacijom Noć knjige imati i razmenu knjiga na platou ispred biblioteke. Znači, sve ono što ste pročitali, što znate da se kasnije nećete vraćati, ili jednostavno ukoliko imate nešto od beletristike, nešto od popularne književnosti koju biste rado poneli na odmor, pa možete doneti neku od tih knjiga i razmeniti sa našim čitaocima. Nama je to prilika ujedno da i neke knjige koje smo dobili na poklon, nešto od naših poklona razmenimo, a možda i da nešto od čitaoca nabavimo. Nešto, recimo, od čitalaca naših nešto i nabavimo od onoga što smo ili zagubili ili nam nije vraćeno od starih izdanja. Eto, nama je to prilika da popunimo fondove za naše čitaoce, da dođu do naslova koji su im interesantni pred odmor, a da pri tom ih to ne košta. Eto. Dobro. Ja vam se zaista zahvaljujem na današnjem gostovanju. Bilo je ovako puno inspiracija i informacija i svega, ali nadam se da je bilo sasvim dovoljno za čitaoce i korisnike vaših usluga da dođu i da uživaju u svim programskim dešavanjima i u pisanoj i u živoj reči. Hvala prvenstveno. Ja se nadam od sljedeće nedelje nove knjige. Svi koji nisu do sada vratili, prilika je da vrate ono što duguju biblioteci, da se zaduže novim naslovima, tako da, eto, da svi uživamo. Hvala još jedan put. Hvala i vama.